Da počnemo priču. Čekaj, ukrao mi motor. Dobar dan i dobrodošli u još jedne Mudrolije. Evo danas jedna jednog specijala, možda i korisnog, a možda i sigurnosnog. Naime, gedžeti za motore su postali, znači sve što postoji možemo da stavimo na motor. Znači imamo i kamere, i navigacije, i maglenke, USB-C, DEF, pritisak u gumama, spoljna temperatura, unutrašnja temperatura, temperatura guma, znači milion tako nekih stvari. Iskren da budem, manji deo je koristan, a danas idem kod inženjera Babića da se upoznamo s jednim sistemom koji mislim da je stvarno koristan, pogotovo za globetrottere, oni koji putuju po inostranstvu i oni koji ostavljaju motor na izvolte i tako dalje. Da se nađem sa kumom Peđom i idemo kod Babića da postavimo uređaj. Kažu da je jako komplikovan za postavku, a to ćemo da vidimo da li je to stvarno tako. I onda ćemo malo da se provozamo, da testiramo i evo ga Medes. I da napravimo jednu igricu. Lep, divan dan, stvarno, subota, oko podneva, to je tačnije 12:30, kraj maja meseca, ja mislim da temperatura nije ni prešla 20 stepeni, a možda i jeste, 19 stepeni. Vidimo se kod inženjera Babića. On je genija za te gedžete i on ih mnogo voli. Sve što može okači na motor. Kao onaj kamionđije s onim posterima. Morat ćemo malo okolnim putem, pošto su studenti blokirali plato ispred Skupštine, tu ne može se prođe, oni uče, tako da moramo malo drugom stranom ulice. Zdravo kume! Zdravo kume! Jer mi je ovaj mikrofon bolji? Koji? Jest. Pa da, zato što je pravo ispred, evo ga ovdje. Ovo je fantazija, fenomenalno. Ludilo ovacije. Da. Evo se puni tablet, vidi, to se zove setup. Brate, sad baš upravo sam najavio ovo što ćemo danas snimati i pričamo o gedžetima. Koliko gedžeta ima za motore, to je stvarno nestvarno. Malo kontradiktorno, ali čika vozi Vespu bez kacige, ima super kacigu u obliku kose. A vizer mu je u obliku naočara. Vidiš što je super što stavili semafor gore, preko puta. Gdje su ga stavili? Evo ti pravo tamo. A nije bio? Nije bio. Možda i nije. Možda i bio, ga ja sad prvi put vidim, iako često ovuda navraćam. Elem, da se vratim samo na temu. Znači, milion gedžeta. Znači, ne postoji ni jedan motocikl koji poznajemo neko ko vozi, da nema barem 5 nekih gedžeta na njemu. Jeste. Dodatnih stvari ko hoćeš. Znači, stvarno, evo ti počni od sebe. Mene je sramota da nabrojim šta sam sve uzeo. Vidi, čak samo ajde elektroniku, ajde da ovu hardversku stvar i sigurnosnu stvar i higijensku stvar i obiđemo. Samo kreni od hardverskih stvari. Ovo i sve elektronskih stvari. Pomagala i svega. Jest. Koliko si para dao sve ukupno za te dodatne stvari? Nije mnogo, ovo su sve sitnice, pravo ti kažem. Šta znači ne mnogo? Nekom je ne mnogo 50 eura, nekom je ne mnogo 5000 eura. Pa reda veličina za sve ovo nije prešlo 200 eura. Jedino što je dobro kod ovog velikog tableta što mogu da izdelim ekran, pa mogu uz
samu navigaciju rastavim i još nešto drugo ako mi treba. Sad ću ti pokažem ovo što ćemo danas prezentovati, ima slične neke varijante i korisne i nekorisne, naravno. Super je fora. Da, gledao sam onaj video što si im poslao, a vidio sam ja i ranije, za njih sam čuo. Pa sam gledao i bilo mi je baš interesantno što nude lifetime cenu. Da. Tako da nema mesečne pretplate. Jeste da ovi drugi imaju $30 godišnje ili eura, što nije toliko strašno, ali... Pa nije, kad uzmeš šta sve plaćaš, prostor na Google, prostor na iCloudu, prostor ovde, ovu aplikaciju Netflix, samo... i tako dalje, HBO, da, jeste, nakupi se. 100 evra ti ispadne mesečno da vidi podršku. Tako je. To ćemo posle pričamo uz kaficu o njemu, idemo sad da ga prvo montiramo i da se upoznamo sa njime, ako sam ga poneo. Ja se nadam da si ga poneo. Joj, mi veruješ da ne znam. Inženjer Babić, ja ćemo pijemo kafu, a ti će da ga doneseš. Verovatno da će biti tako. Dobro. Imamo jedan problem samo. Slušamo. Ne znam da li je pone uređaj. Ja mislim da sam uređaj zaboravio. Tako da ćete vas dvojica pijete kafu, a ja ću da trknem po uređaj. A mogo si da staneš, brate, još na Karaburmi pa da se obrneš, ali ajde, da proveriš, ne dolazimo od ovde. Ma jak. A? Ma jak, zaboravio si. Ladno si ga zaboravio. Ladno se zaboravio. Odoh ja, vraćam se za... Pa, brate, 40 minuta. Za 2 minuta. Ipak su bili u pravu, 40 minuta kasnije. Kad dođeš i drugari te sačekaju odmah sa kafom, sa koktom. Ćemo da otvorimo i mašnicu. Pazi, sve mašnicu sam dobio. Dobio sam ovo da mogu sizap. Wow. Neke nalepnice, to nas ne interesuje. Da vidimo. Ovo je uređaj. To je sve. To je sve. Nema ništa više. I bit će malo komplikovano za mene montaža. Ovo je nešto što je, kako sam ja saznao, vodootporno. 67. 67, šta to znači? IP. Zašto? Od čega? Od vlagi. Može da roni? Ne može. 67 ne. Može samo se pokosi. Voda nepropusna. GPS tracking. Lifetime. Znači, nema nikakvog više plaćanja nečega. On u sebi ima ugrađenu SIM karticu koja ti se vezuje, to jest uređaj se veže za aplikaciju i SIM kartica ti označava GPS poziciju. Ima aplikaciju, a sa aplikacijom ćemo se kasnije upoznati. Koliko je ovo komplikovano? Može ovo stane kod nas u motor? Staje 100%. A? Kod onog dela gde je alat. Ti znaš da ćeš to da staviš? Da, sad ćemo, zajedno. Kako tebi izgleda to? Kakav ti kvalitet? To je made in Europe, znači uopšte nije pravljeno u Kini. Za početak. Recenzije su odlične. A ti si već gledao to? Da. Made in Europe. Da vidiš? EU. Baš i Europe. Europe. Znači, i sad evo ovde šta sve ima, lokaciju, rutu, notifikaciju, brzinu, level baterije, protekcije, zaštita, vožnja, senzori sudara, javlja SMS-ove, znači svašta nekih, milion stvari ima. Ti si dobio Max. Light i da. Ovo, a razlika je, koliko mi je kum rekao, 4G, 5G i pola G. 2G i 4G. 2G i 4G. Light verzija ide na 2G mrežu i piše tamo na sajtu upozorenje da proverite da li u vašoj zemlji postoji podrška za 2G. Ja kod nas nisam siguran da postoji 2G, ali to ono kad ti piše Edge na telefonu, tako da za nas ja mislim da ta ne pije vodu light verzija, nego mora bude Max koji je na 4G. A kod nas, koliko sam čuo, čak i 3G repetitor hoće da gase, tako da je 4G sasvim okej. Biće bolje da je 5G, ali oni još nemaju tu 5G, tako da... Ali mislim da i 4G će da bude. Ako su sad ugasili 3G, 4G će ko zna kada ugasi. Sa ovakvim predznanjem se kupuju 3-4G uređaji. Da, sam pročitao. Oni imaju svoju neku bateriju? Da, ali bez obzira na sve vuče i 170 mAh. Si čitao to? Kad radi? Kada radi. A kad staneš i ugasiš motor, onda on pređe u sleep mod i onda vuče nešto 0,3 ampera, nešto baš malo. To nisam pročitao, to je odlično ako je tako. Tako je. Tako je. Ovo bi trebalo odlično da
da radi. A najbitnija stvar kod ovog uređaja je što je lifetime, što ne moraš SIM karticu da imaš. Znači nemaš plaćanja nikakvog. I što imaš real time tracking, odnosno uživo praćenje vozila. A to ne znamo da li to funkcioniše, vidjet ćemo. To ćemo da idemo da namontiramo to, idemo se provozamo do Avale, a onda imam jednu igru sam smislio za tebe, neću ti još otkriti šta, a mislim da ćeš pristati. Ajde, probat ćemo. Ako nije nešto bezobrazno, nema problema. Bezobrazno od mene? Ne, nikada. Bilo nekad? Nikada. Ajmo, idemo da montiramo. Idemo da montiramo. Ajmo. Dok ja izvodim gedore, ti otvori sedište. A prvo ću ja ovaj moj čuveni prljavi kofer, koga obožavam. Znači, ovaj kofer je... Sa krilcima. Znači, keva. Stvarno je fantazi. Šta sve stane, pitaj Bog. Elem, nije nam to tema. Evo ti otvori sedište. Dok Babić ovo da ja instaliram aplikaciju. Kaže offline. Evo ga, online. Kaže mi da je 17 stepeni, 12,8 volti akumulator, da stojim, vozim 0 na sat, ne znam, upoznat ćemo se tek sa aplikacijom. Znaš na kojoj si nadmorskoj visini ti ovdje? Stoji nešto. 138 metara, da je neko ništa nije rekao na broj 8. Kako ti je mekano sedište u udobno? Ova tvoja sedišta su za 50 plus, ova moja je za mlađe. Ja si zadovoljan? Reći ti... Aha, dobio sam 2 poruke. SMS. Kaže da ga je neko pomerio, nežno. Sad idemo malo u vožnju do Avale. Ovaj mali uređaj zna više o motoru nego što zna mehaničar. Stvarno. Sizap prati rutu, brzinu, nadmorsku visinu, a ako se pretera s gasom, čak i to beleži. Zna kad je krenuo, gde je stao, koliko je čekao burek i da li mu je akumulator rekao ja ne mogu više. Javi ako neko pipne motor, ako padne, ako krene da beži, ako se nakašlje, on to zna pre nego što se motor i zamisli. Ima istoriju vožnji, virtualne ograde, alarm za pokretanje, čak kaže i kad mu ističe registracija, sve to samo što još kafu ne kuva. A kad s ortacima ode u vožnju, svi se prate kao da su u GTA Online. Danas sam ga poveo na najgore moguće mesto. Dan posle Oluje, Avala, izgleda kao da su snimali za nastavak Mad Maxa. Prava apokalipsa. Lišće, blato, kamenje. Pravi test za motor i za aplikaciju. A i za mene iskreno. Kakav put, a? Ne, katastrofa. Katastrofa. I pre nego što objasnimo aplikaciju, red je da se malo nahranimo. Prebranac sa kobajom. Ja sam već navalio, a ova dvojica pokušavaju da se igraju sa mapama Itchy Boots, kako se zove? Locus Map. Locus Map. Sad smo smislili jednu temu, pošto je ovo GPS tracker i ne daj Bože ako vam neko ukrade motocikl, znači vi treba da ga nađete. Sad smo dogovorili se da ja ključeve svog motora dam inženjeru Babiću. Dobro. Da ti odeš negde da piješ kafu i da nas sačekaš negde na kafi. Izaberi gde god hoćeš, nemoj da nam kažeš kafić. I... Da nam pošalješ lokaciju, da. Ne treba nam, imamo. Ne treba nam ništa, pobegneš. Igramo se žmurke. Znači, kao deca smo se igrali žmurke, pa evo i sad je vreme da se igramo žmurke. Da vidimo, vredi li ova aplikacija? Da vidimo da li ima smisla. Idemo da vidimo mi da li možemo da nađemo inženjera Babića gde se sakrio. Tako je. A ti ja ćemo proći sad aplikaciju. Da vidimo na aplikaciji da li će mi da informaciju da mi je motor pokrenut ili nešto slično.
Da počnemo priču. Čekaj, ukrao mi motor. Čekaj bre kume, polako, dao si mu ključeve. Dao sam mu ključeve, tačno. Dobre. Dobio sam neku notifikaciju. Aha, dobio si notifikaciju da je... Dobio sam notifikaciju da se kreće. Da se kreće motor. I upalio sam mapu. Kaže da je online, in trip, vozi 17 km na čas. To sve vidiš uživo. Da. Evo gde sam ja. On mi dao, znači, poslednju lokaciju kad je video, da. I to mi daje na Google mapi da direktno da možeš... Tako je, tamo gde je trenutno motor da te Google mapa ode, da. Da, na 379 metara nadmorske visine spušta se. Poruke po danima, znači sve, kogod pipne motor, čim se uzdrma, pokrene i ostalo, maksimalnu brzinu, prosječnu brzinu beleži. Može da šeruješ svoju lokaciju 15 minuta, 1 sat, 3 sata ili zauvek. Lifetime podrška, GPS lokator sa ugrađenim SIM-om koji ne morate vi da stavljate, koji ne morate da kupujete kredit niti bilo šta. Znači ovo je Lifetime 4G. Ruta se proizvodi u fajlu GPX koje možete da pošaljete nešto zanimljivo kad vozite, možete pošaljete nekom drugaru, da on učita to u Google mapu, navigaciju Garmin ili bilo koju i da vozi istu rutu koju ste vi vozili. Moram da napomenem, vlasnici novih motora to sve imaju. Sem GPS. Sem GPS-a i trackinga, što istinu za volju, ne znam ni što ne ubace novi motori, ako već imaš sve to, imaš unutra računar, imaš sve, treba samo ubace modul za karticu koju ćeš sam da ubaciš ili može oni da ti daju pa da uz neku pretplatu, realno je to mali dodatak kad su već sve ovo nagurali unutra. Znači ja sve to što napominješ imam i ja se zove na BMW-u, osim GPS lokacije. Cena uređaja, ako se ne varam, 325 € košta uređaj. Sad, dole u opisu u mom video, pošto ja dobio ovo da testiram, imate link sa 15% popusta. S obzirom da je lifetime, to je one time investment, što bi rekli, to uopšte nije loša varijanta. Kum i ja ćemo popijemo još ovu kiselu vodicu. Pa krećemo u potragu da vidimo da li je Mada liči kume ko da pijemo vodku. Evo, da se vidi da sipamo iz kisela. Popijemo mi ovo i krećemo u potragu. Igranje žmurki. Još uvijek brojimo 5, 10, 15, 20, 25. Boga mi, vozio je 155. Znači, on je negde dole kod Patrijaršije. Znači, uhvatili smo ga na Kosančićevom vencu. Tako je. Znači, šta treba? Find, ukuca na Google mapi gde se nalazi, direction, start. Ako me vidi Babić da vozim po ovim kamicima njegov motor, odreći će nas. I ja me. Eno ga. Aha, prepoznajem kofer. Našli smo te. A sakrio ga namerno tamo negde. Da, sakrio ga ovde, ali džaba. Si slomio na motoru? Ne, što? Tvrdo? Ne. Ja sam upgradeovao sebi. Sve smo te pratili, sve vidi. Znači, stvar je fenomenalna. Stvarno, meni se sviđa. I ovo mi deluje bolje nego Ichibuci. Deluje? Kako misliš bolje nego Ichibuci? Ichibuci imala 2 na AirTaga, jedva je našla motor, brate. Ovo je bilo u metar. Da, u milimetar, da. Bukvalno. A čekaj, na brzini veće namerno što sam vozio 110, 120. 155 si vozio. Jesam. Sve mi pokazala aplikacija. Samo si vozio 155? Da. Što? Pa lepše bi bilo. Ja volim tako. Pokazivalo vam sve pokazuje. Ja ono što pišeš preko 100 neće da prikazuje. Ne, to neće prikazuje. Ne, on svakih 5 sekundi, nije tačno. Znači svakih 5 sekundi on update-uje tvoju poziciju. 5 sekundi update-uje tvoju poziciju. Sve u svemu, inženjer Babiću, šta ti kažeš za ovo? Prezadovoljan sam aplikacijom skroz. Kako radi i ovo što sam sada video, top. Nema šta više da se kaže. Znači vi ste stigli ovde
Vidi, uređaj košta 325 eura. Sa popustom koji ima dolu u opisu videa je nešto 250 eura, 60 eura, tu je negde otprilike cena. Ali vredi za sve ove informacije koje ti daje i za sigurnost. Znači sigurno vredi. Ova aplikacija, ovaj uređaj je odličan. Isto, smatram da je odlično. Stvarno sam oduševljen kojom preciznošću on to prikazuje. I ima odličnu foru, kad vidiš gde je lokacija, klikneš, on te prebaci u Google Mapu i odmah možete navigirati ka lokaciji. Jedino dok se kreće, onda moraš da updateuješ non stop i da gledaš gde je. Zato je nama bilo lakše, kad si ti stao i videli smo gde je, onda smo kliknuli i mapa nas je dovela pravo. Eto, toliko. Iza nas je divan pogled, samo da nema drveća. A gde ti možeš da... Tu je Dunav. Eno ga splav u kom sam se oženio. Oni što je potonuo? A? I ja osvećam ti brak nije potonuo, čuti. Za sad. A ko ti bila kuma, dobro je da ste još zajedno. Zvao se Leonardo. A niti je DiCaprio, niti je Da Vinci. Napišite dolu u komentaru da li imate neki sličan uređaj, kako vi zaštićujete motor, da li štitite uopšte motor, da li mislite da je ovo korisno ili nije, da li je skupo ili jeftino. Penzioner. Da, naravno. Penzioner. Pa nije skupo zbog lifetime pokrivenosti. Kupiš jednom, sakriješ i ne interesuje te više ništa. Ljudi stave samo alarm za taj novac. Ti ovdje dobiješ i live tracking, što je jako bitno. Ali ne ovaj moj tag što mi pokazuje da ste na ovoj još uvijek. Da, faktički ovo dobiješ alarm uz motor. Samo što ne pišti, što je još bolje, ali ako neko ne zna da imaš to i krene da drmusa motor i da ga negde gura, odmah će dobiješ notifikaciju. Bolje.